uspomene na jednu vešticu. Na jednom nastupi gluvo doba noći, a nebo se smrači usled časa straha. U zagrljedu uši, piteća vrana, ali avaj prekasno. Svetlo života se već uveliko gasi, a crvena veštica ostade sama. Zašto je ne sprečavate? Zar se ne sećate kosti? Zid, a ždaja, pesak, dubina. Sve to boli, a najviše tišina. Čestito mlešinari, zvanično ste je slomili, jer samoubice nisu samoubice, njih su ubili drugi. Možda ne pokušava da skoči sa lidice, ali zato mora da pretrpi smrtonosnu ranu. Od svake vaše nesmotreno izgovorene rečenice, možda je sve ovo bio samo san. Ali prije bih rekla, slika bez boje, vaše reči su opet zabolele, pitanje je samo koja. Njen život je sada poput kosmonauta u reci. Milion i hiljadu koraka u jednom danu. A njena je sreća opet tako daleko. Sa nekog drugog kraja svijeta, ona ječi. Prašina se digla, strunke stiga. Vetar duna, rekao bi se, bez samopouzdanja. Usred nedostatka empatije, baš kao i pjesku u pešaniku. Posmrtno zvono u glavi poče da odzvanja. Crvena veštica sada leži mrtva, jer u vašim očima ona je kriva. Plašili ste se sebe, plašili ste se nje, svaka vaša reč od sada je neizgovoriva. U celom svetu utihnu galama, a vuk se oglasi samo još jedan put. Jer ovo su bile uspomene na jednu vešticu, koja je ceo svoj život provela sama.